Nije problem. Čemu došlo? Problem je, brate, zato što se nas dvoje svađate i pričate o nama, zato što smo mi legli tamo. Imaš 20 sari, jebeno. Hoću da jebem u krevetu jednom u životu, bro. Čekaj, to problem da kažeš. Čekaj, smo mi debili. Napio se, molim te. Znači, boli me kurac, neću da idem da legim na klupicu, Jacksona. Ne, napio se. Stvarno se napio, nije se na tebi izlako se. Otići ćete vas, svoje ne interese me, na to da ti kažem. A što sad meni? Zato što me boli kurac, ja neću da on mene kljuje, razumeš? Alo, napio se i meni je rekao, je li rekao nešto loše o tebi? Brate, nije u redu, razumeš, da se on drka sada, šta treba? Izdrko se, alo, napio se, ko stoka se napio, kao i Janjuš, ne znaju, znači, lupeta dere mi se ode, misliš da je meni isto prijatno, šta mi govori? Nije, iskulirala sam. Imamo 20 dari, što treba da legnem na klupu gola ovde? Ne. Zato što se njemu jebe. Jebote, shvataš i ti pogrešno, pijan je, kako ne shvataš? Jebote. Strašno, strašno. Napio se zato što mu je problem što jebeno svaki put kad imamo dosu, nemamo vremena, jedino meni je palo na pamet, razumeš, imam u sobu i nadrko se kad je vidio da nije se nadrko na vas, što je tako rekao, nego se nadrko na to što ne možemo jebeno jednom samo krevetu. Dobro je problem da kaži, ko šta pa je tebi kaže, pa nisam, brato ostavi ali, nas. I što je najgore, nisam ni ja znala do sve par minuta. Šta? Ma ništa. Ništa. Nego, aj prošetamo krug. Nego, brate, nisam ni ja znala, razumeš? WC je non stop meni prija, sve tamo s njim imam. I otko znam, i on jedino, znaš, neko vreme kad mogu da imam nešto s njim. Ko se sve? Saška. S kim? Nemam pojma. Brate, na šta mu to liči? Teodora, napio se, stvarno se napio. Ali baš se napio. Plus, drmnulo ga do jaja na mene. Pa si slušala razgovor? Pa nisam slušala, čula sam, brate. Izdrko se na mene, na najjače, ono, rekao i meni sve i svašta, razumeš? Šta ti je rekao? Pa ništa.